Biće, biće skoro, biće propla sveta. Nek propadne, padne, padne, nije šteta. Je kićen i sred, lepo je življenje. Devojka zdrava ko zred, sladak je poljubac je. Sreće, sve, lepo je življenje. Kastremac pođe na rad, da kopa vinograd, ponese vidu dve, sremice poljubi me. Sre, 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 lepo je živet u nje. Sre, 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 lepo je živet u nje. Prošao sam celo igra, nisam je našao do sad, a sada idem u sre, valda je draga u nje. Sre, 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 lepo je živet u nje. Sre, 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 lepo je živet u nje. Kastremac pođe na rad, da kopa vinograd, ponese vidu dve, sremice poljubi me. Sre, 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 lepo je živet u nje. Sre, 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 lepo je živet u nje. Ej, drugar, ej, ja te ljubim, da mi kažeš, ima li ovde neka svadba? Jeste li ta muzika što će od sad u ataru da sviri? Mi smo, nas je Joška pozvao, kaže danas na svadbu, a u sutru kafanu. Iš ti drugo odavde? Ja sam Triša, svinjar. A šta će vam ova? Joška nikad ne radi sa pevaljkom, samo tambure i muški da pevaju. Lepo sam ti, Mito, rekao ja da ne polaziš. Ajde, Mito, pljuni! Šta čekaš, bre? Jel ti lepo čovjek kaže? Sevaj! Ajde, pljuni! Ajde, šta me gledaš? Pljuni! Odlazi! Idi! Ja ću vas odvedem na svadbu. I ja tamo idem. Polako, polako. Surogadu, smrdiš na pomadu. Surogadu, smrdiš na pomadu. Lolo svinjo, ti smrdiš na vino. Lolo svinjo, ti smrdiš na vino. Surogadu, smrdiš na pomadu. Surogadu, smrdiš na pomadu. Lolo svinjo, ti smrdiš na vino. Lolo svinjo, ti smrdiš na vino. Gle, gle! Boga,
ti tvog blesavog, ti ako ne govoriš, bar čuješ. Samo ti, joj, sto puta sam ti rekao, ne ulazi bez karte. Šta si se navrzala na železnicu? Pa da je pametna, ne bi ti ni došla. Tebe, seljačino sunce, ti tvoje blatnjavo, ništa nisam pitao. Bolje izvadi prazilu iz dupe. A ti, Goce, ako još jednom uđeš u voz, ima noge da ti polomim. Nije bre ovo luda kuća pa da se ti po njoj šetaš. A ja šta je? A šta sam joj učinio, ako sam je poljubio? A šta sam joj učinio, ako sam je poljubio? To ne mora niko znati, samo ja i njena mati. To ne mora niko znati, samo ja i njena mati. Nekim sezoncima, sunce li im rosno. Kažem ja njima, ja ću vas u miliciju stoko bez repa. A ona kad već traži svadbu, rekao da je doveden da vidi pravu. Veruj, veruj, kjeru, ne veruj švaleru. Veruj, veruj, kjeru, ne veruj švaleru. U švalera vera, vera kao kjera. U švalera vera, vera kao kjera. Daje meni vako, vako bebe čaru, daje meni vako, vako bebe čaru. Prevare ti jednu, jednu suru malu, prevare ti jednu, jednu suru malu. Ha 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 ha
Zar on meni svom prijatelju? I to zašto? Zbog lude. Ej, ovi čorom, nikad blata nema. Ej, ovim čorom, nikad blata nema. Ej, samo sada, i kad kiša pada. Ej, samo sada, i kad kiša pada. Upisani ste, da vas čovjek namoli. Hvala, ako ćemo pravo, i vreme ti je da se priženiš. Da se središ. Je li Triša, da mi kažeš nešto? Al' pravo, po duši. Jesi li ti bio uopšte sa ženskinjem? Onako, znaš. Mislim, kako doliko je. E, majke. Koliki sam još ljubio nisam, koliki sam još ljubio nisam, a na sreću uskoro počeću. Pa čemu ti služi onaj nesrećnik, nesreću ni jedna? Kako čemu? Zna se, pišanje. Budale ste vi, eto šta ste, budale. Ti si Triša slobodan, jel tako? A šta ti brineš tuđu brigu? Slobodan sam! Da bome da sam slobodan. Šta te onda briga šta mi ovde pričamo? Radi što hoćeš, svoj si čovjek. Ojde dika, ojde dika, ojde dika i podigo kaće. Oj tako valja, oj tako valja, oj tako valja da se ne ukalja. Panto, dobri čoveče, seti se svoje... Daj prilog za crkvu, dobri čoveče. Da je podignemo iz ruševina. Hajde, Panto, ostaće ti za nove gaće. Šta se zamajava sa ludim detetom? Ne boj se ti. Neću ja tebi ništa. Nisam ja Joška. A ti baš ništa ne umeš da kažeš. Ej, šta ću ja s tobom? A ja sve mislim da ti nešto i razumeš. Jel razumeš, reci? Znaš šta? Da te naučim, ja da sviriš. Hm?
A? Nije to teško, majke. Da. Da, uzmi. Seosku viku ne bi nikad poljubio diku. Dunu čovek iskovitla curu. Jednomu, brate, samo ne valja. Ne valjamo što to radi ispotaje. Bože moj, prosti, ko neka muška kurva. Mnogo si bez obraza. A što, pobogu, Triš? Je li istina, jel nije? Ti si čovjek iz pobožne familije. Otac ti bogomoljac. A ti po jarugama, ko šarov. Mante me se, ljudi. Mogu ja što hoću. Svoj sam čovjek. I, što hoćeš? Pa nemaš valjda baš sve? Sve. Baš sve. Vidiš ove pare? Jel vidiš? Vidim, vidim, nisam ćorav. To su one naše od tablića. E, vidiš, kad sam teo, ja sam ih i uzao, a kad doću, ja ću da ih bacim. Hiljadice, šareno ti lice, čini mi se, oticješ na svirce. Idi spuze, idi spuze, prela je vaša. Trišo, burazeru, Trišo, kućo, naša nepatosana. Čekaj, stani. Hajde, bre, da te oženim. Šta kaj je Slavca ti toga? Hoću ja i mogu. Što da ne? Trišo, dušo. Trišo, gledalo moje. Rekao je, ljudi. Rekao je, hoću. Hoću. I da znaš da hoću. Ako sam i svinjar, nisam svinja. Kod tamo neki. Lepo je živeti
prava ko zre, sladak je poljubac je, sa neće, neće, lepo je žive tuje. Kastremac pođe na rad, da kopa vinograd, pone se vidu ne, Sremice poljubi ne. Sre, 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 lepo je žive tu nje. Sre, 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 lepo je žive tu nje. Se dobro nanelo. Ko ćeš unuka požuri da ga uzmeš? Biće skoro propast sveta, nek propadi nije šteta. Biće skoro propast sveta, nek propadi nije šteta. Nek propadi nije šteta. Oj vreme ide, oj vreme ide, oj vreme ide ko aj liban. Oj ceo život, oj ceo život, oj ceo život osto namala. Puši, puši rogove, ako nećeš pušiti, ja ću tebe ubiti. Sekiram po glavi, na zeleni travi. Pušti, puši rogove, ako nećeš pušiti, ja ću tebe ubiti. Sekiram po glavi, na zeleni travi. A je li goca, zašto ti stan cuči? Jer mama li ima puž noge? Žuro, žuri se, sine, dedi! Dodaj der mi onu motku iza vrata, da promješa hranu. Je li drug, da li znaš gdje je ovdje škola? Ideš pravo do prvog ćoška, pa onda levo. Pa onda opet ideš do prvog ćoška, pa levo. Aha, pa onda? Onda pitaš, svak će ti kaže. Nema prosvete bez kulture. Ja sam učiteljica, ali vam decu neću naučiti samo slovima. Ostali bi zvrndovi ko što su i bili. A iz ograd nemoj da brineš, ima da bude sve kako dolikuje. Naučit ću vam žene da slikaju. One iz Uzdina osnovale su slikarski klub. Prodaju svoje slike čak u Ameriku. Bolje da prodaju slike u Ameriku, nek da se kurvaju. Čikaperice, nedeljom slikam u polju. Znate li neko ko bi mi nosio materijal? Ništa ti ne brini, Čikaperice će sve da sredi. Imam ja čovjeka za tu stvar. Pa čime se ti, druže, baviš? Šta je tvoj pravi posao? Mi da prostiš, svinje čuvamo. Ujutru ih skupimo, uveče vratimo. Ti mu znači dođeš, kao neki seoski svinjar? To smo mi. A to su nam i tatica bili. Slušaj, ti si odavde. Kakvo je ovo selo? Selo ko selo, gospodice. Prašnjavo. A da li bi voleo da te naučim da slikaš, a?
Nama je dobro i ovako. Da vas gledamo. Udelite, dobri ljudi, udelite. Za dušu i za crkvu, udelite. Ram Boži da podignemo iz ruševina. Da bude ko što je bio. Udelite, dobri ljudi, udelite. Dajte prilog za crkvu. Hram Boži. Trišo, nesrećo. Opet nedelju ne poštuješ. Bog te ubije da te ne ubije, da Bog da. Ma čuti, matori. Vidiš da malamo. Vidim ja, vidim. Neku nesreću ćeš da namalaš. Jeli, druže, ko je taj stari kreten? To je da prostiš moj tatica. Ha, eto šta religiozni fanatizam načinio čoveka. Šta će im kasica? Zašto skupljaju prilog? To oni za našu novu crkvu. Da je sagradimo. Šta nova? Zar im nije dovoljno stara? Staru su ustaše u ratu srušile. Takav mu je red valjda došao. Pa jesi li se na malo trišo naši trikune? Koru meniš i blediš, zašto ti koru meniš i blediš? Zašto blediš dok u mene glediš? Sunce mi moje, ja onako žensku nisam vidio. Daj bre tu kredu što zijaš. Ko namalana. Prava varoška. Boga mi Trifune, ako ovako nastaviš, mi ćemo te još jednom da ženimo. Pusti ti njega, on je čovjek porodičan, sredio se. Ima dete. A i ženu, Bože, ima prosti. Svinjaruje moje milo dere, svinjaruje i za mnom boluje. Ti kod ne znaš za šalu, Trišo, sunce mu Bože. Dobro bre, ako sam ti rekao, nisam ti oči izvadio u glavu te blesavu. Ajde, Goco! Goco! Evo ga ide! Beži, znaš da ne voli da te vide ovdje. Ajde, beži! Jes čula? Beži odavde! Jerba ću te matnem! Ništa ti meni nisi! Ništa! Došao da malamo. Nedelja je. Danas nikud ne idemo. Tebe ćemo da malamo. Hey!
Rekla sam ti, Trišo, danas ću te naslikati. Nesrećo. U Kovin da ideš? Šta me gledaš? Idi. Veruj, veruj, keru, ne veruj švaleru. U švalera vera, vera kao kera. U švalera vera, vera kao kera. Jo-ho. Ti, drug, dobro pogledaj. Osvrni se oko sebe i nemoj nešto da zaboraviš. Za mene sad nema odmora, spremam izložbu. Jesi poneo sve četke? Jesam, jesam. I ne srljaj ko june. Vi seljaci ste svet zanimljivi, ali ne za dugo. Čovek vam da prsta, vi hoćete celu ruku. I pazi, nemoj da zaboraviš krpu za brisanje četaka. Tu je, tu. A večeras imam i sastanak partijskog sekretarijata, pripreme za proslavu oktobra. E, moj Trišo, nisam ja kriva što si ti svinjar kao onaj tvoj zatucani otac. Majkomu, šta bi ovo sunce mu rosno? Hrl sam, som u glavu me blesavu. Zar pored tolike poljane baš na ovo drvo da sletim? E, baksuza, krst mi moj, baksuz. A da ste samo malo vrdnuli, vi bi na poljanče. Dlaka s glave da vam ne uspali. Šta zijaš? Bolje mi pomogi da se izvučem. Ja jedino u selo polotre dodem. Trišo, pa popni se na drvo i pomozi drugu. Ništa, ništa, ostani ti tu dole, sam ću ja. Majko. Ma idi, šta čekaš? Idi! Čekaj, sad. Uvek to meni, baksuzu, mora da se desi. Ovo je već treći put. Prvi put sam zakačio stup dalekovoda, drugi put crkveni zvonik, a sad evo ovo drvo. Na kraju ću da slomijem vrat na nekom svinjcu. Nego ovoga puta baš i nisam tako loše mesto izabrao. Da vam se predstavim, drugarice. Mile Simić, Milanče, pilot privredne avijacije. Konim ove kante za zaprašivanje. Neko ih zove i mrtvački sanduci. U svakoj nesreći ima sreći. Zamislite da sam pao na dom staraca, a? Trišo, daj još nešto za jelo. Drug pilot je sigurno gladan posle svega što je doživeo. Držim ga da me poslužuje. Glupi, ali mi je odan. Nas smo petorica, a pokrivamo ceo Srem. Letim iz dana u dan. O, to mora da je lepo. Uvek iznad zemlje. O. Zemlja ne znate... Da mi izvinite, kao neka velika zadnica. Ništa na njoj nema, a najčešće smrdi. Pa vi ste, vidim, umetnica. Opa, džok. Pa eto, zabavljam se u ovoj pustinji. Ako, ako, nek. Gde si do sada? Trišo, šta ti je?
Donesi nešto za piće. Boca je prazna. Moram sve dva puta kažem. A šta ćete sada? Mehaničari će da poprave onaj krš, pa ću ponovo da letim. Ali ništa vi ne brinite. I sljedeći put ja padam na ono isto drvo. Znam ja sve vas. A posle toga, šta ostaje? Devojačke suze. Ma nije baš tako. A s druge strane, kad razmislim, šta vam je drugarice ovaj život? Iz rupe si izišao, oko rupe stalno oblećeš i u rupu na kraju... Pum, majko mu! Što ne paziš, bre, drug? Oh, izvinite. Pa, Trišo, što ne paziš, šta radiš? Što se ti, prijatelju, ne bi malo prošetao, a? Napolju je čist vazduh. Divota. Veruj, veruj, zverki, ne veruj, švalerki. U švalerke vera, vera kao kera, johoj. Do nedelje, Trišo, nisi potreban. U nedelju, kao obično, ići ćemo na slikanje. Ajde, bre, drug, pljuni već jednom. Ti ko da ne znaš di su vrata. Tu su iza tvojih leđa. Okreneš se lepo i izađeš. Nije to teško, majke mi. Ej, sinoć mene jedna Rita pita. Ej, rezo moja, il se ti volela? Ej, beži, Rito, to si me već pito. Ej, beži, Rito, to si me već pito. Našla sam ga pod stolom, digla sam ga. Kako mi stoji? A za avion? Koliko bi ti trebalo? Zavisi da li je jednokrilac ili dvokrilac. Kako? Pa mislim da li ima jedno ili dva krila. Pa dva. E, onda boga mi 3 godine. Baš si ti, Trišo, tikvan. Kako to misliš? Kad opravljam traktore, mogu i avione. Svako bre ima svoju specijalnost. Neko čuva svinje, neko opravlja traktore, a neko avione. Samo ja taj nisam. Na pogrešnu si se adresu obratio. A da ti se žuri, to te razumem. Nije lako izaći na kraj sa onakim brkovima. Rasturit će ti gazdaricu. Šta je, šta hoćeš? Šta tražiš u nevreme? Ništa, ja onako. Prolazio sam, pa mislim ako treba. Šta ako treba, budalo? Ništa ne treba. Ajde, idi kući. Gubi se. Ajde, gubi se. Pa ako treba, mislim, da malamo. Terala sam kjera i opet ću, terala sam kjera i opet ću.
Ljubila sam ga da više neću. A vidiste li ljudi kako nam čudo brka to dolete? Ono pre bi se moglo reći da je ljosno nego da leto. Ali svejedno, kako pade na našu učiteljku, tako se s nje ne diže. A jest ona nekala. Kad te stavi među one njene krakove, ko da si u rajsko naselje ušao. Šta kažeš, ne čujem. Reci glasnije. Srce mi se na četvoro cepa, srce mi se na četvoro cepa, sve zbog tebe, lutko moja lepa. Sklon se, bre, tri, šta su kipio? E, čuda Božijega, otac Bogomoljac, a sin Švaler. Ti si, brate Trišo, nerazuman čovjek. Devojka je malo s tobom proterala kera i dosta. Ona traži momka, neoženjena. Šta će ona s tobom? Ma slušajte, ljudi, ovo će nešto na ozbiljno da ispadne. Triša nam se začorio. Kako ti je, sirotinski sine, kako ti je, sirotinski sine, kad te forta varoška devojka, kad te forta varoška devojka. Šefe, daj bre dve ljute. Sedi. Napolje za hladnima. Večeras je baš, ko to ste rekli, vazduh zdravo friša. Zato se i naš Triša celo večer zagrejava. A šta se ti osamio? On se danas mnogo sekira. Takav mu je, znate, dan došao. Slušaj ti, svinski rukovodioče. Šta to lupetaš po selu? Ti si, Trišo, stvarno jedna budala. Savio, ruzmarin do straže, savio se, savio, ruzmarin do straže, lolo, lolo, vraže, Milkani te traže. Lolo, lolo, vraže, Milkani te traže. Oh. Ajde, drug, ajde, ajde, sunce ti krvavo. Ma šta ga brenuješ? Vidiš da je zlikovac. Ubio je. Ja sam ubio. Nije on. Ja sam to noćas. Đuricu je napala. Boca je stvorenja bila nerazumna. Nju je već odavno u kovin trebalo poslati. A šta ti kažeš, Trišo? Je li tačno šta ti otac govori? Ja ništa ne znam. Ja sam sinoć mnogo pio. Zašto, zašto mene milicija vija? Zašto, zašto mene milicija vija? Nisam, nisam haro, nisam nikog varo. Nisam, nisam haro, nisam nikog varo. Joj, joj. Ve ljudi, stanite, šta vam je? Gde vodite tog čoveka? Stanite ljudi, čekajte! Ma stanite ljudi, šta vam je, pobogu? Ma ljudi, stanite kad vam kažem! Idi, pope, kući. Nije ovo tvoj posao. Ide u zatvor, ubio je. Ma ko ubio? Kako je moguće? Pa ne bi on ni mrava zgazio. Ubio sam, oče Savo. Prokleda sam, ubio sam. Biće skoro propast sveta, nek propane mi je šteta. Biće skoro
Evropa sveta, nek propadne nije šteta, nek propadne nije šteta. Kragujevac selo je na bregu, u njemu se sve švaleri legu. Ja tu igru dobro igram, uvek pobedim. Naučila sam je na radnoj akciji, gradili smo autoput. Opa, klik. Ako će ako. Ja ne igram dobro, ali remi uvek nekako izvuče. Jel? Samo ja igram časno. Taknuto, maknuto. Pa nismo se tako pogodili. Čovjek može i da takne, a da ne pomakne. Šta sam i koga sam ja sve u svom životu doticao? Jedno je taći, a drugo je obavezati se. Veruj, veruj, veru, ne veruj šva veru. Veruj, veruj, veru, ne veruj šva veru. U šva vera, vera, vera kao vera. U šva vera. Gade, barabo jedna, mangupčino. E pa znaš, dušo, došlo je vreme da ti kažem. Ja Turčin nisam i dve žene ne mogu da imam pa da se ubijem. Sutra dolazi moja žena Milka. Deca su nam kod njenih u Beogradu. Zajedno ćemo odleteti. Zato ti kažem, završi partiju. Uvati figuru. Sutra će da odleti. Devojačko srce vene, neće momci da se žene, da devojke ne ostare, neće porez da bećare. Ako momci neće milom ženiti ih treba silom, ako momci neće milom ženiti ih treba silom. Biće skoro propast sveta, nek propadne nije šteta. Biće skoro propast sveta, nek propadne nije šteta, nek propadne nije šteta. Jer drugovi sa našim pilotima, polja će nam cvetati. A danas, kada živimo u eposi progresa, kada čak ni srce koje nam kuca u grudima ne mora biti naše. Mnogo pametna ženska. Svuda pa i u selo treba da prodru nove ideje, modernije. Jer ne može biti privrede bez kulture, ni kulture bez privrede. To su dva lica jedne iste stvari. I kad je drug Milanče pao, ovaj ću da kažem spustio se. Zato, drugovi, neka nam naš pilot Mile još dugo, dugo leti po nebu. A mi ćemo sada da mu poželimo srećan put. Tako je! Srećan put! Daj plašu! Hoći, Mile! Na vas, na vas, na vas, vino, ono priče sa visine, na sreću je izubine. Ti gdje si, vidiš, mi smo dobro, neko zavljeni, vidiš, kad izvesti, daj se čas, to mi samo ne mora.
okupili smo se na ovoj poljani da nas svi vide i da se sete da i mi postojimo. Ja mislim, drugovi, da mi ne bi trebali odavde da se pomerimo dok i mi ne dobimo avion. Sva sela oko nas imaju po avionče, a mi ko siročići. More, kakav avion? Nećemo se mi odavde maći sve dok stvari ne krenu nabolje. Kad može da studenti, možemo i mi. Da se jednom zavede red. Svi jednaki da budemo. Jebi ga. Izvini, druže pesniče. Molim. Radni čovjek treba da dobije ono što mu pripada. Pogledajte kaki smo. Nema zašta pas da nas ujede. Dosta je božuje, pa makar bili crveni. Opa! Da mi pošaljemo drugovi jedan telegram onima gore. A kojima gore? Jel pilotu? Kakvom pilotu, Bog te tvoj blesu? Onima gore, zna se ko je gore. Vetar, vetar duva, šljive opadaju, siromasi jadni po vas dan stradaju. Siromasi jadni po vas dan stradaju. Jo-ho. Ja mislim, drugovi, ovako. Mi koji smo dole, šaljemo telegram onima koji su gore. A? Šta je bre? Šta je? Prema jutrošnjim ranim emisijama Slobodnog Čehoslovačkog radija, u celoj zemlji primećeno je kretanje novih okupacionih snaga i smenjivanje starih. Okupacione snage ulaze u sve većem broju i dobar broj stranih vojnika se kreće od istoka prema zapadu, naročito prema Pragu. Slobodni radio procenjuje da se u Čehoslovačkoj sada nalazi blizu pola miliona stranih vojnika. I prošle noći se u Pragu stalno čula pucnjava iz automatskog oružja. Javlja se da su okupacione jedinice pucale na svaki automobil koji se kretao kroz grad, pa čak i na automobile bezbednosti javnog reda, kao i na automobile koji su zakupljali ranije ranjena lica. Šta vi ovde radite, ljudi u ovoj pustini? Tražite nešto? To je novio kamarada, jaki se uspravi. Mi ovde slabo dobijamo štamp, ne znam. Biće skoro propast sveta, nek propadne nije šteta, nek propadne nije šteta. Šta rade oni tamo, šta hoće? Ne znam, neki Česi. Skupljaju prilog. Kakav prilog? Zašto? Jel za avio? Ne, za podmornicu. Šta će im podmornica? Da se lepo svi ukrcamo jedan po jedan u nju. Pa gde da idemo? Pa posle svi idemo u lepu... Šta zijaš kad ništa ne razumeš? Ajde, ajde, kupite prnje pa razlaz. Dosta je bilo. Nek sebe kom sebe, a ti braco čuj sebe. O Jolanda, Jolanda, koliki su ti brkovi? Oj Piteru, Piteru, moj matori švaleru, pusti moje brkove, pusti moje brkove. O Jolanda, Jolanda, srećo moja brkata, o Jolanda, Jolanda, srećo moja brkata. Obri jedan jedini, odla tvoja mustača, obri jedan jedini, odla tvoja mustača. Jo-ho. Poštovana publiko, mi vam se najlepše zahvaljujemo što ste došli da gledate našu veliku atrakciju. Sada kada budem otvorio ponovo zavesu, gledat ćete na stolicima Jolandu i Pitera, koji se mnogo vole.
Poštovana publiko, na ovim stolicima sedi Jolanda i Peter. Ja znam da vi ne znate ko je ovdje muško, ko žensko. Ima vas možda čak i takvi koji sumnjate da je Jolanda žensko. Ajde, Jolanda, pokaži poštovanoj publici sisu. Tako, Jolanda. Bravo, Jolanda. Tako je. Bravo, Jolanda. Tako je. Gotovo je, poštovana publiko. Šta čekate? Odlazite, predstava je završena. Za pet banke dosta ste ih dobili. Treba i drugi duđu. Ajde, odlazite, šta čekate? Gotovo je, šanžiranje. Ajde, ajde, momak, šta gledaš? Da li hoćeš da ti naslikam jednu džinu? Taman si za nju ko napasovan. Vidiš ovog mog ortaka, pola godine su ga u zatvoru slikali. Koji izložba je, sve je na njemu. Pa dobro, Trišo. Jesam li ti rekla da više ne dolaziš? Pa ima nešto da vidite. E, baš si lud. Kad vam kažem, pokazat ću. Ajde, ulazi. Odmah ću da idem, Bogan. Dobro, dobro. A šta ti to hoćeš meni da pokažeš? A? Stvarno si šašav. Dakle? Na malo mi je jedan majstor. Jeftino, 300 banki. Kaže da će da ostane stalno. Baš si lud, Trišo. Azize, vidi šta je načinio Triša od sebe. Kako ti je, sirotinski sine, kako ti je, sirotinski sine, kad te furta vrpska devojka, kad te furta vrpska devojka. Kad već pade što ne slomi vrat u glavu ga njegovu. Piću, piću dok je u sudiću, kad ne stane ja su do mene. O bre, pa ovo je ono će Nemče što bilo i na prošlim izborima. Da znaš, Trišu, da ti ovo posljednje piće. Postajemo glasačko mjesto, nismo više biricus. Nemoj bre tako, Joška, nije čovjeku lako, treba ga razumjeti. Tako mlada već dva put zeznut. Ja mislim, ljudi, da mi Trišu ostavimo na miru. Ima on svoji briga. Pusti ti nas sve. Ja i Triša, ako se grdimo, mi se i volimo. Nisam ja ko tamo neki koji svašta pričaju. A ima nas baš svakakvih. Eto, onomad čujem gdje neki ljudi govore, lako je Triši ženiti se kad mu žene ko muve umiru. Naći će se još neko, Bože me oprosti, ko će reći da Trišin tatica džabe robija. Velika je to stvar, roditeljska ljubav. Hajde bre tamo dosta. Ja sam rekao da kafana danas ne radi, sutra su izbori, kafanu treba molovati. A ti, Trišo, majku mu, od ranog jutra si pijan. I onako se cijelo selo ima na zub. Robija onaj stari čovjek bez razloga. Nije on pijan, čika peric. On se samo malo našljemo. Piću, piću, dok si u sudiću, kad ne stane, ja ću do mene. Oče, Sala. Oče, Sala. Šta je, stari? Valja umirati? A? A? Oče, Sala. O, slatki Bože.
Lagao sam. Lagao. Nisam ja ubio. Triša. Moj sin. Sve moje. On je ubio. Hej, majke mi ga blesale. Navalio čiče da umre s popom. Baš ja moram da izigravam to budalo. Ma, baš me briga. Daj mi tu kapu. Befel i Befel. Šta si rekao? Befel is Befel. Ma, idi pre. Vetar, vetar duva, šljive opadaju, siromasi jadni po vas dan stradaju. Siromasi jadni po vas dan stradaju. Jo-ho. Šta sad, Trišo? Nema više fiu, fiu. Sad je čvrsto na vlas i na leto, na Aziza. Osta švaler bez švalerke. I to sad kad je postao udovac, kad je tako reći slobodan. Pa ja mu lepo kažem da ostavi devojku. Da ne pravi budalo od sebe kad je već onako blesav. A on capa za nož, pa da sam ja tamo neki baksus. Ajde, Trišo, sad za nož. Srce mi se na četvoro cepa, sve zbog tebe, lutko moja lepa. Edu! Srce mi se na četvoro cepa, sve zbog tebe, curo moja lepa. Znaš li, Lolo, kad smo bili mali, znaš li, Lolo, kad smo bili mali, pa kad smo se Lolo švalerali, pa kad smo se Lolo švalerali. Zvoniš, Trišo, da zvoniš, bolje od tvog matorog. Čuvao sam svinje, kad
kad je bilo sunce za lakšanje, a ja uzeh svinje na brojanje. Brojim ja, jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, osam, devet, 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 svi su, samo tri, oj, geđe nema, moja mala geđa šarena, joj, leđa okrugla, joj, njuška, debela ko kruška, ajoj, geđo, ajoj, geđo, ta lolu ti gazdinu. To je Triša, sunce mu njima. Malo mu je što je ženu ubio! Toka pijana, svinje, u tijelu po crkvi da sr! Ušta mu se to sr! On je goć ubio majku mu njegu! Oca ga robio! Da, otero ga to priloci! Ni crkva Božja mu nije sveta. Ljudi, znam sam da je prilok! Andraše, 10 sati, a skoro cijelo selo je glasno. Ivan. Koliko ih je sada još ostalo? Odmah ću da vam kažem. Još sedmoro. Šta radi onaj bukvan Triša? Mora da još uvijek spava. Thank you.
braćo moja, danas na dan osvećenja novog hrama, koga smo sa toliko muka sagradili, setite se da onaj gore jedini koji sve vidi, sve nas je od iste zemlje stvorio. Ako je greh u vama, on nije od Boga, jer je Bog bezgrešan i delo njegovo isto tako. Ako je greh u vama, znači da su se demoni naselili u vas, da je đavo po svoje došao. Ala imam đavola stolane, đavola stolane, i u crku namiguje na me. I u crku namiguje na me. Braćo, braćo, draga braćo, braćo, oči moje kod dva đavolana, kod dva đavolana, izvele bi popa iz oltara. Izvele bi popa iz oltara. Napravio pića kola bez točkića, napravio pića kola bez točkića, pa ih tera svaki dan, vas dan je pijan. Pa ih tera svaki dan, vas dan je pijan. Napravio jova kola bez točkova, napravio jova kola bez točkova, pa ih tera svaki dan, vas dan je pijan. Oj, teraz taki dan vas da nie piją. Biće skoro propa sveta, nej propani nije šteta. Biće skoro propa sveta, nije šteta. Nej propani nije šteta.